Nova sezona za rukometašice na ISE počinje. Igraće se po nešto izmenjenim pravilima. Cilj na ISE je da izbori jednu od prve četiri pozicije koje vode u Evropu i play-off. Na samom startu čeka ih meč sa Minakvom. Ja ove godine očekujem da od samog starta krenemo maksimalno i da na startu protiv Minakve, naravno, očekujem pobedu da pokažemo da na ISE i ove sezone treba da bude jedna ozbiljna ekipa što se tiče ovog srpskog rukometa. Na ISE je odigrala pet pripremnih utakmica. Trener ističe da se napredak vidi iako je došlo do promene sastava ekipe. Pred prvu utakmicu devojke su primile platu, a stigla je i nova oprema. Sada mogu da krenu u borbu za nove poene. Vidi se zaista napredak i u brzini i što se tiče kolektivnije igre i u napadu i u odbrani. Mislim da ćemo u subotu dati, to je 100% sigurno da ćemo dati svoj maksimum, jer kao što je i trener rekao, i klub je nama izašao u susret, tako da ćemo im i vratiti 100% na parketu. Volela bih da u subotu dobijem ovu utakmicu i da novu sezonu na ISE počnem pobedom. Utakmica sa Minakvom igra se u subotu od 18:30 u hali Čair.